Celu, urednik je Srpskih nedeljnih novina u Budimpešti, to je glasilo srpske manjine u Mađarskoj, a takođe je i profesor istorije, srpske književnosti i nacionalne kulture na Univerzitetu ELTE u Budimpešti. U svoje slobodno vreme piše prozu i poeziju, bavio se i teorijom komunikacije, i to je i objavljeno u jednoj njegovoj knjizi, a takođe i eseistikom. Član je Udruženja književnika Srbije, Društva književnika Vojvodine, objavljivao je knjige i pisao u svim oblastima na koje sam pomenula da se njima bavi. Knjige su mu prevođene na više jezika. Večeras ćemo se posvetiti poslednjoj knjizi, Muzička kutija, u tome će nam pomoći i svojevrsni promoteri večeras, Vesna Hadžić, koja će čitati odlomke iz njegovih priča, i tu su Predrag Obrović, muzički umetnik, koga će na klaviru pratiti maturant i naš gost Jezdić Aleksa, učenik muzičke škole u Kragujevcu. Pa da čujemo za početak jedan izvod koji će nas uvesti u ono što Dragan piše. Ja ću vam večeras pročitati nekoliko odlomaka iz priče Andaluzija, nove knjige Dragana Jakovljevića, Muzička kutija. Bilo je jasno da gospodin Đorđević živi u samljeničkim životom i da ima izraženu potrebu da sa nekim porazgovara. Ja sam, međutim, njegov slušalac i sagovornik bio ne iz sažaljenja ili puke humanosti, već zato što mi se činilo da taj talentovani i pravdoljubivi čovek u svojim tekstovima pokreće teme vrlo važne za svakog od nas i da svakim svojim retkom ovaj svet čini boljim. Dobro se sećam kako mu je glas podrhtavao dok mi je čitao svoje viđenje čovekovog uspeha i neuspeha. Naslućivao sam da se između tih redova kriju mnoge velike istine, čije zatamnjenje od strane drugih je, možda, autoru tokom života uskratilo neke radosti, upravo onda kada je trebalo da mu se dogode. U svesti nam se i danas ponekad razgledne eho nebrojenih saveta iz detinjstva, upućivanih od strane starijih i iskusnijih, brižno zagledanih u našu budućnost, da se treba družiti i prijatelje sticati u krugu uspešnih, jer su tada šanse da postanemo poput njih mnogo veće. Ništa tada nismo čuli o saosećajnosti i niko da nam kaže druži se sa njim jer je plemenit, pa ćeš mu možda postati ravan. Možda ćeš uz njega postati dobar ili bar bolji čovjek. Uspeh se, govorili su, meri brojem petica u školskom dnevniku i đačkoj knjižici. Biti odličan znači dobiti nagradu za naizust izrečene lekcije iz udžbenika i ne larmati u učionici. O potrebi da se za odličan uspeh znaju i lekcije humanosti i solidarnosti u periodu detinjstva, dok izrastaju i moralni postulati budućih ljudi, niko nije rekao ništa. I kasnije, kada su nam takođe stariji, takođe iskusniji i takođe veoma brižni, obično nepozvani priskakali u pomoć savetima za izbor budućeg životnog partnera, uspeh je bila najčešće izgovarana reč. I opet ništa o mačemu što bi moglo imati veze sa istančanim osjećajem za pravdu, poštenjem, plemenitošću ili obzirima. Karakter u koji bi bila utkana briga za zajedničku budućnost, za spoljni svet, za svoje i za bližnje drugih ljudi, nikada nije bio na njihovoj listi podviga uspešnih. Prećutkivali su, ili nisu ni znali, da je podvig pohitati i pružiti ruku nevoljniku, a ne kloniti ga se. Da je uspeh sopstvenim rukama i umom ostvariti svoje snove, a ne dobro se snaći u životu. Da pohvale zaslužuju oni koji šansu za sebe vide u radu na opštem dobru, a ne u njegovoj razgradnji. Da se uspeh ne dokazuje brojem diploma,
već plemenitih dela učinjenih radi dobrobiti svih. Dok propovedaju o spratovima, bankama i kubikažama, prećutkuju vam da neuspeh nije izostanak bilo čega nadoknadivog i samim tim sklonog propadanju, već pomanjkanje čovečnosti u srcu onoga koga biramo i njegove istrajne dobrote vodilje svakoj konačnoj pobedi. Hvala Vesna, pune su zaista pouke priče Dragana Jakovljevića, čućete ih još večeras, a mi se u ovom trenutku opuštamo uz muziku. Molim naše unuke da zauzmu mesto. našem gostu iz Mađarske, jako je Dragan Kragujevčanin i ovde se i on osjeća svojim i mi ga smatramo. Dakle, vraćamo se njegovoj knjizi, Reforma muzička kutija. Priče kojih ima 20 u ovoj knjizi govore naizgled o običnim malim ljudima, a onda se dok radnja teče ispostavi da svako od njih u sebi nosi posebnost zbog koju je trebalo tu njihovu običnu malu priču podeliti sa drugima, što Dragan ne čini. Jedna epizoda iz života dovoljna je da iz mirnog narativnog tona koji nagoveštava pre monotoniju življenja nego unutrašnju dramu koja će uslediti, pisac uđe u prostore psihe i skrivene intime svojih junaka. Pri tome, njihove, najblaže rečeno, čudne porive niti osuđuje, niti donosi bilo kakav sud o njima. On jednostavno posmatra, beleži i nama ih približava kroz ovu knjigu, držeći nas u neizvesnosti
do samog kraja koji često dolazi iznenada, nenajavljen. Nekada naslućujemo poruku koja nam je poslata, nekada ne možemo da znamo da li smo ga baš najbolje razumeli, pa sami sebe preispitujemo. U svakom slučaju, provocira nas igra sa senkama, sa duhovima prošlosti, sa neživim stvarima koje preuzimaju ulogu živih. Dragan Jakovljević ukršta vreme prošlo sa sadašnjim, uliva nam nelagodu i tihu jezu, obnavljajući prisustvo i delovanje onih kojih više nema. I to je zapravo njegova pouka o postojanju paralelnih svetova i o brisanju granica između njih, kao što nas kroz svoje priče uči dobročinstvu, humanosti i drugim životnim vrednostima. Kratka forma u njegovom slučaju redovno ga čini boljim pripovedačem nego romanopiscem. To je moje lično mišljenje, vidjet ćemo da li će se Dragan kasnije složiti sa tim. Mada on sam tvrdi da nije lako baš sažeti jednu životnu priču koja počinje neobavezno, da bi za kratko vreme, na samo par strana, ona kulminirala do tragičnog obrata za njenog aktera ili u malom broju slučajeva do srećnog kraja. Osjećanja mistike, neizvesnosti i iščekivanja svakako boje njegove priče, a on nas održava time budnim, radoznalim i uzbuđenim dok čekamo konačan ishod. Ima tu i nekih zanimljivih zapažanja, istinitih i duboko misaonih, kao jedan koji smo čuli u prethodnom insertu, istinitih, dakle, na neki životan način i mi se prepoznajemo u tim njegovim iskazima i to ostavlja poseban utisak, a ja ću vam pročitati jedan koji je na mene ostavio utisak, dakle, i negde sam se možda u tome i prepoznala. On kaže: onaj koji crta i boji slike našeg sveta uvek se pobrine da najpre načini samo skicu i da nas pre dovršetka posla upita umemo li da zamislimo tako delo. Ako je naš odgovor potvrdan, postajemo vlasnici takve slike sveta. U suprotnom, pripremljena skica izbledi i iščezne, ustupajući mesto nekoj drugoj, prijemčivijoj našoj svesti. Slike takvog sveta pred nama se nižu brzo, često mnogo brže nego što bismo želeli, zato nismo u stanju da ih zadržimo i da njihovo prisustvo izmerimo jedinicama vremena. Kao i sreća, i ove slike se ponekad umore, ako im nismo dovoljno dobri domaćini, pa potraže nova, postojanija staništa. Mi ćemo sada čuti malo muzike, ponovo, pa onda se vraćamo, a vi razmislite o onome što ste čuli do sada i kasnije ćemo se naravno pustiti u razgovor sa... Nekako se prirodno i nastavlja Leo Martin, Odiseja, pesma o životu, upravo ovo o čemu Đorđe govori. Samo
šta nosi, svako juče ostavljeno, travu kosi, doba prošlo ili buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Čućete još jedan odlomak iz priče Andaluzija iz nove knjige Dragana Jakovljevića Muzička kutija. U sećanju mi je ostala i njegova tiha patnja zbog nepravdi koje se čine ljudima od pera. Teško je podnosio to što su naši pisci za života zanemarivani, nipodaštavani, vređani, pa i progonjeni, da bi se, nakon što se presele na onaj svet i time prestanu da budu opasnost ili nečija konkurencija, o njima pisali hvalospevi, ustanovljavale nagrade sa njihovim imenima, a ponekad i podizale biste i spomenici. Bolelo ga je to što nam se kultura sećanja gasi i što, kako je govorio, svaka generacija i svaka nova vlast veruju da svet počinje od njih. Želim da se zahvalim onima koji svoje misli i dalje uporno pretaču u slova, reči i rečenice, ne dopuštajući tim iskričavim darovima namenjenim sadašnjem i budućem čoveku da neopaženo iščeznu u varljivim slikama svakodnevice. Iskreno poštovanje za sve one koji i dalje veruju da je borba za reč utisnuta u platno vremena isplativija od nekih drugačijih borbi u kojoj čovek oduvek, pa i danas, radije i odlučnije stupa, nesvestan truleži i propadanja kojima su podložni plodovi takvih njegovih ratova. Ima među nama ljudi koji donose svetlost, retkih i time dragocenih, spremnih da se svim svojim bićem i danas bore kako bi prekinuli onu nesrećnu nit koja je ideal nepismenosti, vekovima negovanog čoveka, povezuje sa današnjom generacijom sledbenika tog usuda u nebrojenim pojavnim oblicima primitivizma i preti da svojom tamom zaseni i vidokruge budući. Divljenje za one koji zbog takvog delanja i takvih svojih nauma ostaju najpre lažno neprimećeni, a potom iskrajnuti, izopšteni, prezreni, odbačeni, uniženi, pa i zabranjeni, ali čiju misao ništa od ovoga ne može da uguši i spreči da u obliku koju je tvorac namenio stigne do čoveka svog jedinog odredišta. Hvala svima koji su svesni da nijedna čovekova misao izvorno nije dar njegovog uma, ruke ili bilo čega zemaljskog, već delić velike i važne oporuke odaslate iz nedokučivih nam predela univerzuma. Ali od svakog među nama zavisi hoćemo li imati snage da te misaone dragulje prepoznamo, sačuvamo i povežemo sa ostalim porukama iz daljina, čije pisanje neće prestati, sve dok je među nama ljudi svetlonosaca, kadrih da nam ih donesu. Pisao je gospodin Đorđević. Rekao da je Dragan Jakovljević pronicljivi posmatrač, da promišlja život i zato ovako duboke i zaista, mogli bismo reći, istine koje i nama približa. Sad, ovo je trenutak kada ćemo uključiti i njega u ovaj razgovor, imate prilike da čujete autora
I moje pitanje je da li su realne situacije i ljudi iz tvog okruženja bili inspiracija ili možda samo podstrek da se izrodi nešto potpuno drugačije? Hvala Maja, odgovorit ću na to pitanje sa zadovoljstvom, ali pre toga moram da se zahvalim svima vama koji ste došli da se ponovo družimo pre svega. Knjiga je, čini mi se, tu uvek nešto sporedno u drugom planu, a u prvom bar ja ističem u prvi plan ponovne neke naše susrete, tu razmenu energije koju nemamo često, nažalost, priliku da razmenjujemo, ali evo ovakvim prilikama prosto da se vidimo, da malo popričamo. Ako se dobro sećam, neposredno pre korone smo promovisali poslednju knjigu na Pravnom fakultetu. Čekali smo sa nestrpljenjem da se sve to promeni, evo hvala Bogu dočekali, nadam se da je to trajno, odnosno da nas neće ponovo snaći ono što nas je snalazilo. I evo, nadam se da ćemo se sada češće konačno družiti. Hvala i organizatoru Narodnoj biblioteci ovde u Kragujevcu i kući Đure Jakšića kao njihovoj instituciji, naravno Maji Stanković kao glavnom organizatoru, Vesna Hadžić, koleginica je tu. Inače, mnogi od vas znaju, ali evo mala privatizacija, pa da kažem da smo mi bili i ostali prijatelji, ali i kolege, da smo nekada radili ovde u Kragujevcu kao novinari u različitim medijima, pa sticamo okolnosti, evo hvala Bogu, okupljamo se na ovakvim mestima. Sa nama je večeras još jedna naša draga koleginica Verica Prakusa, koju smo takođe godinama radili, čuveno ime kragujevačkog novinarstva. I naša urednica, što se ponosom uvek ističemo. Aplauz. Kada je reč o majnom pitanju šta je istinito, šta ne, čini mi se da nijedan pisac, dobro, pitanje nije glasilo baš tako, ali je smisao, da pisac ne voli baš da odaje te, uslovno rečeno, tajne, nisu to neke velike tajne, ali ipak. Pa ja mogu da kažem da ja nisam od tih koji ne vole, evo mogu odmah da kažem da je osnova svih ovih 20 priča koliko ih ovdje ima istinita. Dakle, ja vrlo retko pišem na osnovu čiste imaginacije. Dakle, nekako mi taj stil nije blizak. Ponekad se desi, to je u poeziji recimo čest slučaj, poezija je takav žanr da to zahteva, ne uvek, ali često. Ja sam to radio dok sam pisao poeziju i sada ponekad, poetska proza takođe. A ovo je prozna forma, dakle jedna kratka literarna forma, u pitanju čista proza, sa nekim poetskim primesama, ali ređe. I vezujem se za istinite motive, što ne znači pak da je sve u ovoj knjizi istina. Dakle, nije memoarska proza u pitanju, nisu te memoari, nisam sve to ja doživeo, mada su mnoge priče pisane u prvom licu jednine. Ja kao pisac, ovde sam narator. Dakle, ne kao Dragan Jepolijević, već kao narator, i to ne jedan, ovde je recimo taksista bio narator. Gospodin Đorđević, čije ste monologe slušali, je bio njegova mušterija prosto u taksiju. I to, u stvari, naravno, priča je moja, ali u svakom slučaju ovde je i gospodin Đorđević taj u čiju svest i prosto na čiji papir je sve ovo smešteno. Hoću da kažem da ima tu domaštano, dakle, literarno oblikovane istinite priče, može tako slobodno da se kaže. Zanimljivo je to da priče nemaju kraja, bar ne klasičnog kraja. I ti nas ostavljaš negde zapitane, nekada se iznenadimo, čini nam se da se previše naglo neka radnja završila. To su samo epizode iz života i Dragan izdvaja upravo one, pa rekla bih i trenutke, jedan delić života koji je važan, ključan za predočavanje određenih situacija koje on želi da nam približi i modela ponašanja njegovih junaka i ličnosti u tim situacijama. Neke priče zaista nemaju klasičan kraj, neke ga imaju. Dakle, ja ne volim, nekako mi nije blizak taj način pripovedanja kada na kraju pišem, živeli su srećno do kraja života, imali su mnogo dece i to je tačka.
nekako mi to nije blisko. Uvek volim da ostavim čitaocu, ne da ostavim nedovršenu priču, jer to je nedopustivo u književnosti, mada je sve češće pojava. Recimo, pisci danas zaista ostavljaju klasične nezavršene priče, bez kraja, sa nekim zadatkom za čitaoca da ih završe u svojoj glavi. To ja ne priznajem zaista kao umetnost, jer po meni zadatak književnosti je naravno umetnost i zadatak pisca je i njegova umešnost se ogleda u tome koliko će uspešno da vodi čitaoca kroz celu svoju priču ili roman i da taj roman, tu priču, privede nekom logičnom završetku. Dakle, to je prava literatura. Ja tako i radim, s tim što kod mene taj završetak vrlo često nije konkretan. Dakle, dovedem gotovo do samog kraja i na svoj način završim priču, ali sugerišem, što je vrlo važno, sugerišem čitaocu gde bi mogao da potraži kraj. Dakle, u njegovoj svesti se već nalaze neki putevi gde se taj kraj nalazi. To je po meni dopustivo, čak u mom slučaju i često i poželjno, ali kažem, nije to priča presečena prosto bez kraja, to je vrlo, za mene, barem neprijemčivo, mada mlađi pisci to rade. Ali, eto, meni se to ne dopada, ja radim ovo drugačije. I čitaoc se sve vreme drži u neizvesnosti, raste uzbuđenje, očekujemo šta će se desiti na tom kraju. I volim neočekivane krajeve. Dakle, vodim priču i onda se desi ono što niko ne očekuje prosto. Ili što malo ko očekuje. Ili pak što se možda samo naslučuje, ali čitala sve vreme veruje da se to neće zaista dogoditi. Tako da svaka priča, čini mi se, ima pomalo neočekivani kraj, što po meni drži pažnju, nadam se da drži pažnju. Da, i ta kratka forma koja nije nimalo jednostavna, jer treba za kratko vreme provesti kroz jedan uslovno rečeno život ili segment života, stići do te poruke bez mnogo opisa, postići tu neku poentu, tu kombinaciju koju se teži i, rekao, kratka forma u kojoj inače Dragan izuzetan, bilo da piše poeziju ili prozu. Da, ja sam se dugo klonio te klasične, kratke prozne forme, ili relativno kratke, nisu ovo baš tako kratke priče, ali spadaju u pripovedu. Klonio sam se zato što je to zaista teška literarna forma. Na malom prostoru vi morate da smestite sve ono što sadrži, recimo, jedan roman, što nije baš lako i smatrao sam uvek nekako nisam dorastao tome. Čak mi je lakše bilo da pišem nekoliko romana objavljenih, lakše mi je bilo da sam pisao to. Međutim, veći je izazov pisati kraće priče. Upravo zbog toga, meni je barem izazov i mislim da će u buduće to biti neko moje trajnije opredeljenje. Dakle, jedna kraća literarna forma, to je jedan razlog. Dakle, moja ljubav, već je to prerasla u ljubav prema toj kratkoj formi. A drugo što sam primetio da je, čini mi se, nažalost, prošlo vreme, naravno pod pritiskom svih ovih tehnologija kojima smo okruženi, prošlo vreme kada su ljudi imali strpljenja za duža književna dela, za neke duže obimnije romane i koliko primećujem i publici je prijemčivija ta kraća forma. Nažalost, mobilni telefoni su učinili šta su učinili, malo ko ima strpljenja za nešto duže od 5 redova da pročita ili odjevne SMS poruke. I između, ne udaram se publici, ja, hvala Bogu, imam 2 svoje profesije od kojih živim i ne živim od prodaje knjige. S te strane sam relaksiran zaista. Dakle, nije mi bitno da sad knjiga sadrži nešto što publika više voli, nego iz praktičnih razloga. Dakle, primećujem da ljudi baš nemaju mnogo vremena za neke romaneskne priče, pa eto i to je jedan razlog što sam se posvetio tim kraćim pričama, kraćim. U svakom slučaju, sve što si do sada pisao, objavljivao si, bilo da su to kolumne, novinski članci, pisao si romane, i prozu i poeziju, kao što smo čuli. Smatraš li da je ipak budućnost knjige izvesna, da će ona opstati i da sve to što neko stvara
treba da se pojavi negde u tom pisanom obliku, u pisanoj formi, u formi knjige. Da, to se nadovezuje o čemu sam upravo govorio. U poslednje vreme mnogi se polemike vode o tome kakva je budućnost knjige, da li knjiga uopšte ima budućnost. Neko smatra da je knjiga prevaziđena stvar, da niko više ne čita, da knjige uopšte nisu ni potrebne ljudima, pored mobilnih telefona možemo da saznamo, da pročitamo sve što želimo. I otuda ove silne mudre misli, najčešće Meše Selimovića i Ive Andrića kruže po Facebooku. Ljudi misle ako pročitaju 20 misli Meše Selimovića od 3 rečenice, da su oni da su zaista nekako u sebe apsorbovali svu mudrost ovoga sveta i da su načitani. A u stvari mnogo toga još leži u tom nepreglednom moru književnosti. Kada je reč, evo da ne idemo mnogo u širinu, mislim da je knjiga trenutno na kraćoj staze izgubila, odnosno polako gubi tu trku u poređenju sa tehnologijom, ali na duže staze će biti dobitnik. A zašto? Zato što smo se mi, kada se setimo koju smo tehnologiju pre, recimo, 20 godina koristili, a koju koristimo danas, nama ta prethodna tehnologija izgleda malo smešno. Da li je moguće da smo slušali kasete sa onim trakama i tako dalje? Isto je to i sa budućnošću. Dakle, za 20 godina je pitanje šta će od ovoga, da li će uopšte Facebook postojati, da li će internet postojati, da li će ih prevazići neka drugačija tehnologija. Trajnost knjige je zagarantovana. Dakle, sve ono što se napiše, sve ono što se objavi, ima šansu da ostane makar na našem tavanu negde, pa će ih te knjige za 100-200 godina možda pronaći i u našem regalu. Sa tehnologijom to nije slučaj. Već sutra ne znamo da li će se i dalje na internetu nalaziti ono što tamo objavljujemo. Tako da, čini mi se, to nije samo slučaj kada poredimo tehnologiju i knjigu, već kada poredimo knjigu i sve drugo na ovom svetu. Jedina je knjiga tako i ostaje. Kuće, znamo šta bilo sa kućama, vremenom nagrize ih zub tog vremena, prosto svi predmeti, sve što je materijalno, sklono je propasti i na kraju propade. Ljudi su smrtni, ali knjige je nešto što ostaje. Evo, Miroslavljevo evanđelje prešlo 8. vek postojenja, neke knjige su i mnogo i starije. Ne kažem da će ove knjige ostati stotinama godina, ali u svakom slučaju knjige obično nadžive svoje autore i ostaje pre svega kao svedočanstvo kako se živelo u dokumentaristici, dakle su važne, a pogotovo ako je u pitanju literarno delo, dakle umetničko delo. Tako da ja mislim da je knjiga neprevaziđena, da ništa ne može da je zameni upravo iz razloga trajnosti njene kao fizičkog predmeta prosto i mislim da će se generacije za nekoliko stotina godina možda vraćati nekim knjigama ako one dožive novije izdanja, obično doživljavaju, a neće verovatno ni znati šta je to Facebook ili šta je internet sajt, to je nekoj budućnosti. Tako da sam ja na strani knjige u svakom slučaju. Evo, otvorili smo neke opšte teme. Dakle, muzička kutija, primamljiv naziv. I mene interesuje kako pisci biraju imena za svoje knjige. Kako ti to radiš? Da li to ime treba da na neki način korespondira sa sadržajem i da ga najavi ili treba da privuče budućeg čitaoca? Pa, možda ću vas iznenaditi ako kažem da je davanje naziva jednoj knjizi veliki posao. To naizgled deluje kao lak zadatak, međutim zaista veliki posao, pogotovo kod romana i kod zbirki poezije. Kod priče je to malo lakše zato što obično knjiga nosi naslov jedne od priča, ali ni u tom slučaju ne možemo da damo naziv knjige po bilo kojoj priči. Ja sam se ovde trudio da nekako taj naziv sam za sebe nešto govori, da asocira na nešto. Mi smo svi svedoci tih bombastičnih sadržaja koji nam stižu preko medija, senzacionalističkih naslova, štampe, o štampi već neću da govorim, ali toga ima i u knjigama, nažalost. Ako uđete u knjižare, vidjet
vidjet ćete neke prilično ovako intrigantne naslove, kao da se autori i izdavači utrkuju ko će dati senzacionalistički naziv svojoj knjizi, ne bi li na taj način lakše došli do kupaca, do prodaje. Kažem, ja hvala Bogu nemam tu potrebu, jer ne živim od prodaje knjiga, živim od drugih svojih poslova. Tako da sam relaksiran, u tom smislu ne moram da se udvaram izdavačima ni publici u smislu davanja ili predlaganja takvih nekih naslova intrigantnih. S obzirom da smo sa svih strana okruženi agresijom i iz medija i tako iz knjižarskih izloga, ja sam se trudio da krenem jednim drugim pravcem, da unesem, da vratim zapravo malu dozu romantike među sve nas, barem kroz naslovnu stranu ove knjige. Odlučio sam se za jedan romantičan naziv, Muzička kutija. Evo, čuli smo koliko muzika može da nas sve zaista raspoloži i da nam unese neko prijatno osjećanje, pa sam to pokušao, eto i kroz tu naslovnu stranu. Premda sama priča Muzička kutija koja se tu nalazi je tužna, jedna tužna priča, ali, kažem, izdvojio sam taj naslov, nevezano kroz tu priču, da unese među nas ipak malo romantike, malo optimizma u ovo prilično sumorno vreme. I vratimo se sada u Muzičkoj kutiji. Vesna će nam još jedan deo pročitati. Hvala. Pisac je za vas večeras birao odlomke koje ćemo čitati i ovaj treći i poslednji ove večeri je jedan odlomak u koji sam se ja iskreno od srca zaljubila, a verujem da ćete i vi kada ga budete čuti. Dok sam parkirao auto, primetih da je suvozačevo sedište pomereno napred, nešto više nego što bi trebalo, pa ga pomaknuh nazad. U tom trenutku na podu ugledah papir za koji mi se najprije učinilo da je račun za obavljenu vožnju. Ali kada sam podigao hartiju, ispod podužeg teksta ugledah potpis gospodina Đorđevića. Za razliku od članaka koje je navodno nosio u redakciju, ovaj tekst nije bio pisan mašinom, već rukom. U pismu je stajalo: vi koji ponekad umete da kažete, a češće da pomislite da su vam vozovi odavno prošli i laste odletele, koji u svojim prosednim lasima ne vidite dragocene darove zrelosti i dragulje iskustva, već razloge za postiđenost i brigu, koji u tome što životu više ne hrlite bezglavo, ne prepoznajete odraze dugo sticane mudrosti, nego gašnje nekih vatri za koje smo verovali da će biti večne. Vi kojima dopola pune čaše sve češće izgledaju poluprazne i koji verujete da su smene nekih gornjih atmosferskih prilika i frontova jedino što bi vam možda moglo razvedriti život, zašto se stidite da priznate da duh nestaje i da se u vama zapravo ništa nije promenilo? Da još umete i žalite da letite ka nekim svojim visinama kada su vetrovi za let povoljni. Da se i sada pred ogledalom katkad detinje i skrevenjite sebi, jer vam je tako došlo da vam na sedulici ili parka često dođe da podrčite onako kako ne dolikuje ozbiljnoj osobi, kako su vas nekada pogrešno naučili. Da vam se pogledi sada ponekad nenadano sretne sa nečim i tamo ostane, zaustavljen nekoliko trenutaka, a vi tada ne znate šta biste ni s njim, ni sa srcem koje samo zaigra neki svoj čudni ples, jer su vam rekli da ništa od toga nije za vas i da život sada pripada nekim drugim ljudima. E pa vreme je da za početak prestanete da im verujete. Iznenadit ćete se kada osetite kako posle toga polako sve počinje da poprima svoje stare oblike i tokove i kako ponovo postajete gospodari svojih života i svojih snova. Tada ćete shvatiti i ono najvažnije, da su vas slagali kada su rekli da je ljubav sramotna. Đorđe Đorđević. I sada, šta bismo mogli da kažemo na ovo?
muzika. Pa da čujemo još jednu muzičku numeru. Izvolite. U početku je bila reč, neki pametni ljudi kunu se da će nas ona i na kraju sećati. Slovo o ljubavi, Love Me Tender, sve što je naš stvaralac Dragan večeras rekao, nekako smo razumeli kao poziv na ljubav, pa nekako ova pesma na kraju, Love Me Tender, Love Me Sweet, dođe i kao prirodan zaključak svega što smo večeras rekli. Izvolite vas. Love me tender, love me sweet, never let me go. You can make my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true. All my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. When at last my dreams come true, darling, this I know. Happiness will follow you everywhere you go. Love me tender, love me sweet, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Hvala Peđa, hvala Aleksa, Vesna. Zahvaljujem posebno našem gostu Draganu Jakovljeviću koji nam je večeras priredio doživljaj, rekla bih da smo uživali. Hvala vama koji ste uveličali ovaj njegov trenutak i naš zajednički naravno. Evo, još malo reči za autor. Izvolite. Evo ja bih na kraju vezano za sam ovaj objekat kome smo večeras. Baš sam pre par dana nekome o tome pričao. Ja sam u novinarstvu najpre počeo da se bavim u rodnom gradu. Dugo sam radio tu u više redakcija. I sećam se da je prvi moj zadatak novinarski bio da istražim šta se to dešava sa kućom Đure Jakšića, koja je u ono vreme bila, u ono vreme još zaista oronula, ali u njoj su ipak živeli neki ljudi, sećam se. Naša bivša urednica Ljubica Ristić, rednica emisije ovde dobro poznajemo, mi je dala taj zadatak i ja sam onako, ne znajući šta me tu očekuje, došao i zatekao jednu zaista sumornu sliku. Ti stanari su unutra živjeli i jedva su čekali, koliko sam shvatio, da se to sruši, da bi dobili stanove. Da se to samo od sebe sruši, da bi dobili stanove. I ja sam se vratio i nisam znao šta da kažem urednici. Kaže, pa napiši to što si i video, prosto. Ja sam to napisao, to je nekako prošlo i prosto prošle su godine i ništa se tu nije dešavalo. I bio sam tužan kada sam čuo da se ta kuća na kraju srušila, ne očekujući da će na njena mesto da nikne zaista hram kulture. I sad, kad sad malo bolje razmislim, ta kuća koja je već bila zaista pri kraju, ti ostaci njeni, ne verujem da je isto tu moglo da se preuredi, da bude
i približno ovako zaslužili ovu naciju. Tako da evo mi smo srećni što su se nadležni zapravo setili, što su došli na tu ideju da ipak nastave tu tradiciju, da se Đurino ime pronosi našim gradom zasluženo, da eto i Kragujevac, naravno svi znamo, svi znaju da je on živeo i ovde, ali da Kragujevac bude vezan u većoj meri za Đuru nego do sada, jer se programi koji se ovde organizuju zaista čuju na daleko. Tako da sam srećan evo što se nalazimo na tom mestu za koje sam ja u ono vreme mislio da eto, će biti jedna ledina samo, da se tu ništa neće više dešavati posle rušenja te kuće. Tako da bih zahvalio i nadležnima koji su eto imali smisla za sve ovo. Hvala. Čuli smo i prenećemo mišljenje našeg uvaženog gosta. Dakle, ja vas još jednom zahvaljujem i pozivam da ostanete još malo sa nama na jednom neobaveznom druženju i razgovoru sa autorom. Hvala.